Quatre. Fala. Kakve su vam to novine? Beogradske, studentske, ćeš da pogledaš? Baš me zanima. Umeđu vremenu ja sam Branislav. Drago mi, ja sam Vesna. Cipelca mi je tjesna, a čarapica uska, inače sam prava guska. Znači, uskoro ćemo da sarađujemo. Poezija nam je onako najlošija rubrika. Jel? Ja volim Lorku. Umrem li, ostavite balkon otvoren. Dijete naranče jede, vidim sa svoga... Kruškovac. Ah.